Da, domo Kozubara, da se vidimo Kozubara malo da nam olakšiti. Ja te sad imam Kozubara, nećemo čuti, nećemo mnogo da pričamo, da ne seremo mnogo, pošto nećemo nam čuti, idemo poslije, čućemo se Kozubara. Inače, ljudi moji, nisam ono sigurno, možda sam izobravio da vam pomenem, da ću se zaposliti u Zerezaru. Jer te planiram da uzemo neki stančić i tako dalje, da vam bude lakše. Suštinimo Kozubara da propravimo ovaj zube. Znači, jedno čekam jer kažu da ću da se obrusi i tako dalje. A danas je lepo vreme, znači... I baš kad mi treba iPhone da snimim neki video ili ti prikazivanje, eto, baš se danas našao da se okupa ili ti juče sam pokupa, ali nema veze. Ovdje ćemo prođe to. Inače, ljudi moji, ne znam kako se dešava, šta se dešava sa mojim telefonom, znači, naravno da sam pogrešio broj, sigurno nisam ili tako nešto, vadio sam pogodio broj da sam dao tačan. U suštini bit će jako dobro, jako ono, eto, mislim, malo više smo pušteni, znači, ja sam se malo više pustio, inače, ljudi moji, znači, nije mi toliko sad neki blam, tako dalje, jer te vidi se po meni, ali dobro, znači, nekako smo se i navili i tako dalje, znači, inače, ovo je nervatno. Ti čućemo se poslije kad stignemo jer trebam peške dinu, vidjeli ste, opet mi spustili gumu, tako dalje. A što ti baš mi voli uvo, ali prošite mi, tako dalje. Ljudima, stigli smo u Zubar, znači da se javimo. Pošto nismo ovdje pa se da pričamo tako dalje. Čućemo se poslije, vidit ćete neke malo istečke, neke Zubare, tako dalje. Ste ljudi moji vidjeli, mislim da ste vidjeli nešto, pošto nisam mogao da snimam, glupo mi da snimam čovjeka, duva vetar, suštini, promenili smo opet lik, trebali smo za dvije nedelje opet da se to uradiš maksimum, što se tiče svega toga. Ljudi moji, znači haos, znači ja ne znam, znači vi pišite komentarima da sam normalno i tako nešto. Idem čekam da dam te pare. Da ostanem na nuli što se tiče svega toga, evo sad počeo da treska. Suštini pričamo poslije da vam ne bi treska, vidimo se poslije. Dobio ću novi osmeh, ali bit će jako zabavno da vidimo novi osmeh. Što suštini jedan čekati da se dobije novi osmeh, se ne znam da vam treska, sad nisam uključio stabilizaciju, ali vada nećemo treskati. Ali u suštini jedan čekati, znači vidjeli ste Zubara. Znači ja vam obećam, znači ne možem sad to brzo da se sredite prednje zube. Pošto je proces je malo teži kod meni i tako. Pošto ima neke zube ti se leči i tako dalje. Ali što ti, bit ćemo sve bolji i sve lepši, sve lepši, brate. Inače imamo loše vesti za iPhone, znači. Znači iPhone, znači gotov, znači. Češtini iPhone je gotov, znači nema od njega ništa. Ono mora se da se, i to nesigurno jer te možda mu ploča otišla, a možda je ekran. Znači ekran sam čovjek me pozvao. Jer tebi odgovara da naručimo to, taj rekran, košta oko 11.000 dinara, kažem, no bio ti na mesti, druže, ne pitam ja za cenu, moram se na mesti. Ali u suštini, naravno. Ali u suštini, ljudi moji, ja ne mogu da biram, pošto sam ja kriv, znači, ja sam ga sjebio i tako dalje. Znači, moram da ga namestim, jer sam ispao budala i treba mi, naravno, za posao, znači, za YouTube, tako reći, to što se ja time bavim. Suštini, jel te, zašto nisam uzeo neke još malo jače modele ili tako nešto, druže, dao sam mnogo para za taj telefon koji možda i vredi, a možda ne vredi, ajde. iPhone ko iPhone, tako nešto. Ali suštini ne bi da ga menim, jer bi zabluo, jer ću uzem u budućnosti neki malo skuplji, malo više skuplji iPhone. Za tako reći to vlogove, znači suštini. Popravit ću ga, treba i baterija da se zamini, a baterija mi nešto najbitnije. Jer se vloguje, jer se snima često i tako dalje, druže, znači, jedan čekaj, znači, 15.000 dinara ako, plus baterije. Znači, ja se plašim, znači, kako će bude sad sa baterijom, znači, ja ne znam koliko košta, znači, ja ne znam, ja ne pitam koliko košta, samo namešte, druže. Ja čovjek koji kaže, samo namešte, nema biti to, a para, bato, nema se. Mislim, imam para, ali... Jebi ga, znači, mnogo, znači, trošina, gluposti, znači, propina.
Znači, mnogo se troši, troši se, bato, fleksuje se, znači, kupova se telefone koji šta, imam 3 komada. Znači, ha, mnogo se razbacim iskreno sa parama, znači, ja ih ne volim, mislim, ja ih ne volim da ih čuvam i tako dalje. Znači, fleksovan je veliko, znači, u suštini, ljudi moji, znači, haos, znači, ja ne znam, znači, vi pišite u komentarima da sam normalno i tako nešto. Idem čekam da dam te pare, da ostanem na nuli što se tiče svega toga, evo sad počeš da treska. U suštini pričamo poslije da vam ne bi treskalo, vidimo se poslije. Ljudi moji, znači idem malo da treniram, pa nastavit ćemo sutra. Šuštini, ja znam da sam vam rekao da sam opisao Atu školu. Ja mislim da sam rekao, nemam pojma, ali šuštini, čućemo se posle. Ili ti sutra. Jo, ljudi moji, znači drugi dan vlog, znači vlog drugi dan. Šuštini, sad mi razgovarati gazdom i donom i pare da se sredi telefon, da se ono, da se malo isfelaksati. 10.000 danas treba da mi, ili ti 100 evra danas treba se da. Za telefon, ja jednostavno neću da vam odužim, ne smijem da vam odužim, jer imam poslije problema s editom. U suštini, tek sam ustao, znači tek je nekih 8 sati toko nešto, i gledam ga vam pojma, ali dobro. Inači, danas je lepo vreme, što super, da se vloguje, da se ne dovede u etar i tako dalje. Čućemo se poslije, ljudi moji. Idemo po pare. Ništa ne vidimo dok sunca, znači čao. Znači, ljudi moji, izašao sam da nešto mi sumnjivo ovo vreme, znači opet neka kiša, opet ne mogu da snimam, a još sam pod depresijom svojim iPhone-om, brate, znaš koliko mi fane iPhone, ne mogu da vam upišem. Ali suštini, ovdje neće pasti kiša, ovdje će nešto malo. Znači, vreme nešto, znači, je danas haos, a imam klip da snimam jedan, pa moram da se izađe da ga izbacim. Pošto niti nije ništa. Pošto nije ni snima, niti ništa, znači, plan imamo sve, ali nemamo materijala. Što se tiče svega toga, znači po depresiji sam, nemam neku inspiraciju da snimam se i tako dalje. Ali u suštini, ajde vidit ćemo, eto danas sam išao, naravno guma mi opet ispuštena i tako dalje. Idemo naravno ok da snimimo, to je nekoliko lokacija i tako dalje, neću vas samarati, znate ga radi, koliko radi, neću vas mnogo dužiti, da vam vreme duži klip ili ti vlog. Znači u suštini žrtva, znači nekoliko puta sam, 3-4 puta sam išao, verite mi, ili će da duva, ili ću da nemam telefon za snimanje ili tako nešto. Znači neki mane mora da ima nešto da fali da ne može da snimaš i tako dalje. Ali što snimim vajde neće, bit će vajde ok, pošto danas ne duva, ali kiša. Znači, jebem ti kišu, neće da mi sprečavaš jebat. Ali u suštini vajde neće kiša da nam smeta. Mislim sad malo nešto sitno ko nešto pada, ali hajde vajde će da bude ok. Pošto znači ne mogu više, znači stvarno moram da završim. Jer taj sam počeo i mislim nisam ni započeo ništa, druže, moram, znači borba, znači ne možeš, znači da se snima ništa, neću da vam odužim ovaj klip mnogo, pa čućemo se kad bude nešto zabavno, ili trsa. Idi gas, majke. Znači, ljudi moji, da ste vidjeli reakcije ljudima, evo TikTok da pogledate. Znači, nalazimo se u gradu, znači ja čekam da snimim one video, da ga završim i tako dalje. Ali suštini, ljudi moji, nevjerovatna reakcija. Iskreno nije bilo davno ovih reakcija i tako dalje. I ono, malo sam se ožednio, iskreno, jedan sam čekao tako nešto snimim, ali reakcija je bila bolesna. Znači, ljudi su ošugirali se, tiče svega toga, i ono, šta se dešava, vidi ga budala, ali dobro. Volim da se brukam iskreno, ali dobro. Šta je tu, volimo, to je nas posao, to je biznis, tako reći, to je to. Čučemo se poslije kad nam ne bi smarao. Znači, do sada se snimao, evo tamo lokacije. Znači, tamo negdje na sredinu sam snimio se, druže, tu, znači, bilo su malo ljudi, malo nisu, tako dalje. Suštini, vidimo se poslije. Ljudi moji, imamo jednu dobru vest i jednu lošu. Suštini, ne duva, znači, ne duva, super je, ali me boli palac. Boli me palac jer sam radio slag i što nisam trebao sam poslije toga. Znači boli me palac, znači hvala sam.
znači gledao, druže, ja, i to baš ono iscepano, ne rotim se, zezno nokat. Znači nokat me ne rotim boli. Mora neke probleme da imam, majko, a ne može da snimiš ni klip sad, znači, boli me stvarno, znači, mislim, ono, mogu da gazim, ali ni pa to, stvarno me boli noga, ali u suštini iscepana mi je ova, znači, na suštini kad radim uvijek te slekove, te, to su najgore slekove, znači, to se, znači, moraš da meneš patike svakih 2-3 dana ako radiš te slekove, znači, haos, znači, grebe sve u bitonu i ja sam grebao nokat na biton, jebote, šinter. Znači stvarno je boli nokat, druže, ne mogu sad da snimam, evo poču malo i da duva, da čujte. Znači u suštini, ne znam, znači haos, belaj smo napravili. Ajde, nekako ću da izdržim, pošto moram da ga završim, znači, jer najverovatnije sutra će dođe iPhone, znači jedan čeka da ga vidim, ne mogu bez iPhone-a, znači ne mogu, znači vatila me neka depresija, znači nemam neku želju za snimanje i tako dalje, pošto on, znači, nervate snimkove pravi, mislim, ovo, i ovaj pravi telefon dobro snimkove, ali on je nekako zgodniji za snimanje, ovaj je dosta veliki, on je dosta manji. I ovo mi baš ono boli ruku kad pružim ili ovako nešto, mislim, ono, haos. Ali suštini idem čekao da ga vidimo, uff, znači, idem da snimim ovaj klip, da vas ne bi smarao. Meni se malo boli nokat, ali nekako ću da izdržim da snimim, pošto imamo tri lokacije da snimimo, nemam pojma, znači ima belaj, znači haos. Čućemo se posle. Na treći dan ovog vloga, znači u suštini vidjeli ste i svišće smo na autoškolu, bilo je ono neloše, ali u suštini sad pada kiša, nevjerovatno, znači ne ćete vidjeti, ali stvarno pada kiša, znači haos, znači vidite, znači u suštini, znači kiša pada, ali danas bi trebalo da uzmemo telefon, znači tu su pare, fali mi nekih 3-4 hiljade dinara, to ću vidimo nekako da se snađemo. Pošto na belaj smo napravili telefon i tako dalje, u suštini sad idem naravno na biro opet da se prijavim za kategoriju ili za posao, tako nešto. U suštini evo vlogujemo na kišici, malo kiša pada, stvarno pada kiša, ali ne znam da se vidi na klipu, nemam pojma, telefon mi kisni. Ali nema veze, on mi je sigurniji nego na iPhone, nije bi mi ti život. Znači, ne znam, znači ljudi moji, danas sam puno obavezama i ne mogu dolgo, i ne mogu baš često da vam snimim, a nemam ni šta da vam snimim, tako reći to, pošto sve dosadno i tako dalje. Znači, idemo do birova, pa posle ću vidimo gdje ćemo, naravno moramo po telefon. Mora po telefon, gdje se ovdje, nema pojma ni kad ću, da ću stignem, nema tako dalje. Ali suštini, ajmo, čućemo se posle, da nam ne rekne ni ovaj, pošto stvarno pada kiša. Ajde da naglasimo da ne bi rekao ovaj posle njega treba da popravimo, tako dalje. Čućemo se posle, ljudi moji. U suštini, ljudi moji, to je to, znači jedan čakam, znači da se to završi, jer planiram, jer veća firma, više dođe uspeh, jer te tu može da imamo dosta uspeha za stan, jer te moramo oduzemo stančić, ja moram, znači jednostavno, to će biti, nažal, 6 mjeseci tamo kad radim, znači u Zerezari, znači kad radimo, 6 mjeseca, e tad možemo mi nešto da uzemo, neki kredit ili tako nešto, ali mi ja ne želim kredit, nego stan na rate, tako reći. U suštini to je to, znači, prijavili smo se tamo gdje treba, to je to, ja moram da idem da napravim neku kopiju moje diplome, pošto ni nemam, a i pošto ću zabravim, znači sad sam u gradu, nemam pojma da se to radi, da li ima ovdje negdje, ali vidit ću. U suštini, eto, neki klasičan dan, neki malo dosadni, tako. Ne znam, ljudi moji, jedan čekam da se završi to, pošto ono, jedan čekam je da imam moj stan, da budem svoj krast, da počnemo jače i lepše da guramo i tako. Jer što više bolje, to jače ćemo biti uspešni čovjek i tako dalje. Naravno, upisao sam tu školu, znači dodatni pritisak i tu. Znači, radiš tamo, učiš školu, učiš tamo, ono, znači dodatni pritisak, ali nekako, ako morat će, ja moram da položim, neću nažalost iz prve, ali ja ću se nadam da ću položiti iz prve, ali to se nikad ne znam, ljudi moji,
suštini ništa neću vas marati, pošto sad izaći pada kiša. Znači, kišica lagano. Znači, ljudi moji, znači, nema nikog, znači, vidite da smo sve sami, znači, kiša, haos, znači, kišica mora da padne i mi kišnemo. Znači, inače, moram da imam, pokazat ću mi to, uzet ću novu gumu, moram da kupim novu gumu i tako dalje. Ali, u suštini, to ti nije nekih troškova sitnih. Moram da kupim gumu, a pali mi 3-4 dinara za telefon. Znači, idem da pozovem čovjeka, inače, da imam da imam kredita. Znači, da moram da imam da li mogu da pozovem čovjeka da imam nešto. Koliko će me koštati, pošto ono 11.000, a plus što mi očisti telefon od vode, to je nekih možda 12.000, možda nije, nemam pojma, da ga pitam, da vidim koliko ja trebam da nabavim novci, tako dalje. Ništa, čućemo se posle, pa, ili kad kupim ono gumu, imam čekam da dam. Ljudi moji, znači stigli smo kući, jel se tamo vamo. Znači suštini, gledajte sad ovo, znači editao sam da sad taj neki klip i tako dalje, znači evo, znači uploadao sam ga danas, znači to ste vi naravno pogledali. Znači ovaj vlog, znači evo ga još jedan i tako dalje. Ide da menjam gumu, znači gumu sam moram da je kupim. Aj ni nemam, a presa, nek ti mi se ne da to da radim iskreno, ljudi moji. Joj, kiša danas pada. To je nevjerovatno, znači, kiša rosi, ja nosim gumu, šta će mi guma sad, joj, nosim gumu, znači, mora da, znači, kiša pada kao, znači, kiša pada, znači, vidi ga, bebe, znači, jadan ono auto, brate, vidi ga, jadan ono auto, sedi nam kiša, sedi na kišu, znači, sedi na kišu, ali u suštinu, ne znam, znači, gleda ovo, znači, jednog dana kad se položi, znači gled sad u foru, znači uzeš ovakve iz volana, samo bum. Večera samo želim brza kola, lake žene, mobe je kroz vene, na ruletu da me krene. I prebaci se na drugi, jel mi se svidio kadar. Idem ja da je uvrčem, da promenim gumicu, a u gumu, pošto otišla je skroz. Idem ja da uzem, evo tu BMW, da vidite samo. Ovo je moj otac, krije ključove, znači u setištu ću da položim i odmah sakrio ključove da ne bih vozio, znači ono, dobro je, pošto su jako kola, imat će sam,
Znači sad idem da pravim nes, da skinem točak, da se jebavam tamo, vamo, puno, znači ljudi moji, toliko sam na tenziji, znači ne mogu da vam opišem. Toliko sam na tenziji, ili kako se to kaže, druže, ali ne znam, znači nekako sam mnogo sam nuđen nego kako pre. Dobro, nebitno to, idem da vidim. Čekaj, moram gumu, treba da skinem gumu i tako dalje, neću vas smarati time. Čućemo se posle, da vidimo, pošto idem posle po telefon, moram po telefon da idem, jer 2-3 dana čovječe telefon nije mi dobro, ne mogu. Sve sam se izgubio bez telefona, nije mi lako iskreno, bez telefona. A dobro, ništa, ajde, čućemo se posle, da vas ne bi smarao, tako dalje. Vidjeli ste šta se dešava, znači malo pre sam ja tamo, malo sam se umorio, nogo sam umoran, nogo sam po tenziji, tako dalje, vidite kako pričam, sve ubrzam. Šuštine, ko mašinica, vešalica, tako dalje, ko neka žena priča, ali nebitno. Ništa, idem ja, inače držimo alate na kući, znači mi smo oni stoke, se kaže, znate oni stoke koji držimo alate u kuću. Znači kod nas je, možete više se svaku dan, ništa, neću smanjati, čušu se posao. Davno nisam masterišao, gledajte ključe, znači gledajte ključe, brate, znači ovo nema nigdje, znači ovo samo kod nas, koji imam pravi masterija. Ovo je samo kod nas, druže, ima, nema nigdje drugdje. Ajmo da vadimo ključ. Za neku godinu moram da se stavim ko manju. Za neku godinu masterišat ćemo naš auto koji će kupimo, znači inače ne ložim se iskreno na NPV ili tako nešto, ja sam nešto više za Mercedes, nešto za gospodin. Kako što sam ja, bit ćemo i mi gospodin, što da nešto vode nešto mečke i tako dalje. Nešto mene muva taj BVL i tako nešto, previše mršitim i tako dalje. Ovo je Mercedes, došto ne znam. Ajde skidem točak mnogo sebe. Ljudi moji, možda neko da vam kaže kako se ovo koristi, ja moram da uzem običnu ključ, ne mogu ovo. Moram da uzem običnu ključ, ne znam da koristim. Koji sam ja debu, brate, ne znam da koristim ovo. Ajde, majka mi pokaže kako se pravi nešto. Posle kujem sam. Posle kujem sam, a? A što ti nećeš mi praviš? Kad sam ženim, ko će mi pravi posle? Čuti ti. Kako ste ljudi? Vidi ga. Ja volim da snimam, ali mogu ništa da nađem. A gdje ti je ovo, evo? Daj mi ih nesi. Nema ti nesi. Ajde sad kuvamo za našu mamu. Da nas vidi svi sad. A to ovo je nesi? Nije to ste mlijeko more. Gdje ta šika mala more? Evo je. Gdje vam? A evo ti mešaj sa ovim, pa što sam dano ovo, evo? Majka, što sam dano? Evo, vidite kako kuvam sinu nesi, ja. Rekao ti, evo mi niko pitao. Evo ti kašika, majka. Uzmi mešaj ja sa tim. Stavi malo kapu. Ne snimaj! Ne snimaj! Smaš! Snima mene! Staviš mlijeko. Dobro, došli svi na YouTube-a sa našom, kuvamo sa našom mamom. Pa stavi, koliko ćete kašike šećera? Ništa, pola, pošto smo mi na treningu. Pola, pola, majka. Evo to. Sad će da dodamo malo vodice. I mešamo sa ovim, onako, brčkamo, dok se ne potvori pena. E tako, sad čekajte minut. Ne! Ajde, gledaj, evo da se. Čekaj, mišljeno da ne. Ne snimaj. Tino. Sad ću mešati, stvarno s ovim. Da si, da si izbrisa to da se... Jel to dao nam? Daj da mešamo. Ti to tvrdine. Daj da izmešamo sa ovim, sa ključem. A ko je to? Ovaj, ali vidiš što se hvalim se pa. Daj da izmešamo to. Da mešamo s ovim, majka. Ovo ti je prirodna kašika. Da ja ću da snimam. Šta, lepo, majka? Ma idi, bre, znaš kako lepo ispalo sad. Stvarno? Deci mi moj. Daj da probamo. Ma će budu. Posetite se na ulje, majka. Dosta da lepo, stvarno. Ima ulje na ovo što su izmešali. Ajde, neće smetamo naši moji kolegama, evo kafa ili ti nesa. Idem da skinem točak na brzaku, vidi ga ovaj Denis napast, znači suštini idem da skinem točak. A nisam, treba da promenim ovaj točak.
Pa čekaj da promenim ovaj ključ, jel vidite taj? Ova moja sestra se ovdje muva, dopisuje se sa nekim. Znači, dopisuje se sa nekim i to je nevjerovatno. Nama treba ključ 15, evo ga. Sa tim se dopisuješ ti, jel? 15 godina, ima 11 godina i počela se dopisuje. To je haos, ljudi, moj muva su moje sestre. I tako. Znači, ljudi moji, pre sam bio još gori. Sada što radim ovo, ili ti neko klađe. Zato imam stvari sve propašćene, inače, haos. Pre sam upropašio stvari non stop i ovi više nisu tjeli da mi kupuju stvari, ja ih propašća, ali ne znam da ih čuvam. Ko sad, znači, dok, znači ova trenika je uništena sve, a ne bih to. Jedno je skinemo točke, znači, tako. Zamenjamo ovu gumu da nas ne zade. Znači, ljudi, možda se od mame kašike, jer mi je ovo nekako pratičnije nego da uzemo faci i da ga guramo kao neki manijak. Ovo je nekako nežno za gumicu, za gumu, druže. Znači, suštini, evo ga, kašika, samo ga nežno i polako, ne ono kao manijak da ga guraš. Ko prvo, inače se pušta guma. Ali mekana je guma, ne znam, znači, ne o tome zemlji. Za neku godinu je nešto na auto, vidiš? Snajka! Ljudi moji, znači... Ljudi, snajka po tijem, nemojte. Nemojte, ko snajka? Ko, se ovo napravati ti? Znači, vidite, znači. Ovo je moja snajka. Eto, ti tu ga si ljud. Znaš šta tamo? Ljudi moji, to je to. Inače, kad stežete ove šafove ovdje, znači ove šafove tu vidite. Te šafove ne stežeš se kao majmun jedan put jedan. Jedan pa drugi, znači malo stežete pa pređete na drugi. Jedan stežeš malo, pa daj ono, da bi to imalo neku balans toku stežene, da bi bilo isto. Da bude ono, izenekonom što se tiče za stiziranje bi tako nešto. U suštini može da se desi svašta. U suštini, ovo su rupe moje. Idemo, inače s ovim i jedemo, znate ono. Inače ovo sam, jedemo s ovim, a dobro to se tari, znači gledaj ovo sad će kad pokažem majke idem ubiju, znači s tim. Da, ovo inače s ovim mešam, znači ovo mi isto kašika. Znači s tim majke stvore, znači gledajte ovo. Znači ima vazuha, ali pušta negdje, a dobro, gledaj će se skrpi opet. A ne krpim ja, gledam duže, ja kupim nove, čao zdravo, zašto se jebam, jer mi treba bicikl za svaku dana i tako dalje. Godinu položimo, godinu kupimo neku Mercedesu. Aj može, aj moguće, to će se desiti. Malo loši kvalitet, jel je šuri kute kamere, znači vidjeli ste bajs, znači sređen je po fullu, znači jedno čekam da ga isprovozamo, da vidimo. Znači inače neću da ga krenem da ne bi sjebu gumu, jel te nova. Znači idem da se popio nes i tako dalje. Vidi ga ovaj, znači to je to, vidim ovaj vadić bude ok sad. Ovo vožnje. Znači rijetko kad je, inače moram i kočice da menjam. Znači, ne možete da vidite. Čuti, brati, malo. Znači, suštini, nemam, to je to, idem da je popim, ne da se umorim. I da krenemo, u suštini,
da krenemo u suštini, idemo ovaj da uzemo telefon, pošto ne mogu iskonfalim, znači tu ga me neko vatilo, nemam neku želju za motivaciju za trening ili tako nešto. Moram da ga uzem, stopre, znači, hajdemo, vidimo se posle. Ljudi moji, znači malo da se prošetam, pošto ovde kiša, da mi po kiši šetam, neki bez ikakvih problema, ceo dan vlogujemo, lajkuj video i subaj se na kanalu, jer ovo nećeš vidjeti nigde, znači, pravim live na kiši, live, druže, kakav live, šta ti je? Pravimo vlog ceo dan na kiši, znači inače će se ovo zavati, zvaće se na kiši, pravimo vlog. Sad me upali, brate, sad me upali ovaj grom, dobar za kontent bi bilo. U suštini, to je to, čućemo se sutra, možda idemo sutra po telefonu i tako dalje, ćao. Dušmani ne krene jer imam balkanske gine, večera samo hoću skupa kola puno para, zapalim šuklo kala.